Pa? Kako bi prvo što pa? A ko je od mene napravio bolesnicu? Ko? A ko od mene napravio manijaka? Ti si manijak rođen. A, pa onda si ti bolesna rođena. Ja nisam rođena bolesna. Ja ove situacije koje sam s tobom imala nisam imala nikad. I ja ove situacije koje sam imala s tobom? A imao si. Imao si. Ne možeš reći da nisi. Imao si. Imao si. Koliko se moj izgledski ponaga. Evo. Znaš, i onda kad osjetiš nešto, da si ti negdje možda kao malo spušten, ponižen, da sam se ja, ne daj Bože, nešto izdigla ili nemam pojma kako ti to vidiš u svojoj glavi, e onda krene, onda ide gaženje još. Još. Umjesto da se smiriš, kao što sam ja juče spustila loptu, rekla da želim s njim da pričam, rekla sam da ćemo obaviti razgovor. Onda se toga ustaje i za govna sve. Nije, rekao si da nemaš što da razgovaraš da pričaš. Ja ti govorim kad sam ću pričati, neću da pričam. Ma zbog čega? Dobio si dva krucijalna pitanja na koja se treba dati adekvatne odgovore. Kako ti znaš da odgovaraš po sat vremena? Ti si isto rekao, ne znam Ivana, nisam se naspavao, nisam se još probudio, ovo si u šoku. Svi u šoku kad si pozdravio nadimkom koga si pozdravio, čovječ, evo pita i ti redom, nemoj da, ja neću biti kao ti da kažem, dobro, ti svi znaš, su okrenuli glavu, nego ja ti sad kažem da su svi ostali u šoku. Sandra Rešić, Marko Đedević, Lepinića, Matora, Miki, Stefan Karić, svi. Da nije normalno. Da je bolesno. Kako će biti normalno? Ali eto ti očigledno bolesno. A bolesno je i kad ti za bivšeg muža neke stvari napriješ. Ne, pusti ti šta ja za bivšeg muža. Kad ti iznervira njena njegova rečenica. Ja za bivšeg muža sam ustala i rekla, ogriješila sam se i to je to što sam postupila tako kako sam postupila. Ali nisam rekla, joj moj deki, dekice moj, ljubavi moja, živote moj. Joj, deki, znaš, našla sam ti patikice, ostale ti tamo, idite, uzmite patike, stavila sam ja na svoj džak, to možda se nekad pomirilo kao čistog odnosa. Joj, vi ćete, u narod pita rata vatena. Biće plača, suza, napada, svađa, nema čega neće biti. Ti ja ne možemo, i to je činjenica. Pošto si ti takav, ja sam ovakva, to je to, nema šta. Nema potrebe za zbližavanje ni za ovim što sada... Ma, ni govore da to ako sada budu. Ja ti kažem da je tako. I onda ja vidim jučer. Onda ti kažeš to, onda ja vidim... Pazim. Onda ja jučer vidim South Park se izvukao. Vide se napada. Tužno, kako se radi? Vidiš što iz oča. Bilo mi je loše. Sve sa South Parkom, na leđima. Juče bi bilo loše, a ja mi je bilo hladno cijelu noć na grozi. Onda danas ovo vidim. Rastužilo me totalno. Meni inače, ja ne volim gledat te klipove. Dobro, Filipe. Ne možeš ti gledat. Voliš ti sve da gledaš. Gotovo sebe. Sada ću se gledat, na nekim klipovima sam dobro, to bio mršavina, nekima, druže. Da je tebi bitno kakav si ti bio na klipovima. Nije, nego to. A to je to. Tebi je bitno kakav si ti bio na klipovima, tebi nije bitno šta je u klipovima, nego kakav si ti bio. Kako mi nije bitno. Da li si bio debeo, okrugao, loptast, ovakav, onakav, ošišan. To sam te gledao u drugom klipu ovom. Kad mi je bilo lakše gledati. Da, nije ti bitno kako je sve započelo, kako sam ustajala tu, šta sam pričala. Nije ti, to nisi slušala. A nisi mi ti slušala šta sam ja pričao. Nisam. Gledala. Svaki put da ja dolazim ovako i ljubim grlom. A ona sjedi kao ušpičila se. Gledaj si neke sa srećom! Daj, Miki, molim te. Mi seri više ti. Legim vam ovo. Znaš bi to ozbiljna vještica, ali nekad si legenda. Nekad mi te žao, nekad te mrzim. U suštini te volim. Ne znam šta bi ti više rekao. Najbolje bi bilo kad izađemo. Da na različite kontinente odemo. Tako će biti. Ne samo kad izađemo ovdje. Ovdje smo mi već na različitim kontinentima. Nemoj me štipati. Nemoj me štipati. Izgovaraš nešto, a onda očekuješ da ti ja kažem lijepo.
Ne, mi smo i ovdje na različitim kućima. Možem da zatim da ima prijatelj. Nemoj me štipati. Prijatelj. Prijatelj. Nemoj, jebem u mamu, ostavljati mi modrice više po nogama.